veče, čitaoci i gledaoci Južnih vesti. Od 5. jula ove godine na snazi je novi pravilnik o tehničkim pregledima. Kako njegova primjena izgleda u praksi, najbolje znaju vozači koji su u prethodnim mesecima, meseci i po dana, registrovali svoja vozila i koji su sa kanala vraćani zbog prskalica za vodu, tečnosti za vodu, brisača, užeta za vuču i drugih stvari. Znaju i vlasnici tehničkih pregleda koji su svoj biznis morali da unaprede, da modernizuju, da usklade sa zakonom, pa je sada i kontrola rigoroznija, ali su i pregledi, tehnički pregledi postali skuplji. O svim tim izmenama, promenama, zgodama i nezgodama na koje nailaze vozači, a i vlasnici tehničkih pregleda, razgovaram sa Dejanom Nikolićem, predstavnikom udruženja tehničkih pregleda. Dejane, dobrodošao u studiju Južnih vesti. Hvala na pozivu, pozdrav za sve gledalce i čitatelje. Tako da, ovo je jedna bitna tema i drago mi je da se o njoj priča i treba da pričamo o tome. Da, drago mi je da si se odazvao pozivu. Informacija za gledalce, dakle, mi očekujemo i predstavnike udruženja taksista koji su najavili svoj dolazak. Malo smo i okasnili čekajući ih zbog toga. Očekujemo ih i dalje, dakle, nadamo se da će nam se pridružiti u toku razgovora. A u pripremi emisije smo zvali i predstavnike policije, Ministarstva unutrašnjih poslova, dakle, zakonodavca, ono koje je pisao ovaj zakon i ovaj pravilnik. Oni su rekli da zbog godišnjih odmora trenutno nemaju adekvatnog sagovornika za našu emisiju, tako da ćemo o ovoj temi baviti sa ljudima sa tehničkog pregleda i nadamo se sa taksistima i vozačima koji će nam se pridružiti u toku emisije. Pre nego što krenemo sa razgovorom, pozivam vas da i vi šaljete vaša pitanja, dakle, na naše Facebook i Twitter naloge Južnih vesti. Potreban je samo hashtag JVLive. I negde pred krajem emisije ćemo neka od vaših pitanja pročitati i postaviti našim gostima. Tako da slobodno pitajte i učestvujte u razgovoru sa nama. Dejane, evo da krenemo. Ja sam malo i u uvodu rekao, to je ono što smo videli u medijima i među našim komšijama, prijateljima, poznanicima, da su to neke primedbe bile njihove od uvođenja ovog novog pravilnika, dakle, rigoroznije, definitivno. Da, da. I bilo je to sa tim prskalicama za vodu, bilo je sa... Zašto je to tako sada? Zašto se tako detaljnije, da kažemo, pregledavaju vozila? Šta kaže taj novi pravilnik? Da, ovako. Drago mi je što pričamo uopšte na tu temu, jer se uopšte u medijima i među ljudima stvara neka slika o tehničkim pregledima, o samom načinu vršenja tehničkog pregleda, neka slika koja nije baš potpuna. Znači, tako da mi moramo na tu temu da pričamo puno i da probamo da nađemo neka rešenja, ali ta sva rešenja moraju da budu u skladu sa zakonom, jer mi se kao tehnički pregledi pridržavamo zakona i radimo po zakonu i nemamo mi tu mnogo mogućnosti za neke, da kažem, izmene, ono, pomoć prijatelja i te stvari. Znači, sada je to dosta rigoroznije jer je zakonodavac tako predvideo. Znači, tehnički pregledi samo sprovode zakon i imamo novu metodologiju rada, odnosno radimo po nekim elaboratima koji su sastavni deo, znači, te metodologije. Kažem, nema tu, sve je predviđeno tim elaboratom i nemamo mi mogućnosti za izmene. Znači, dakle, ne postoji prostor za one koji rade kontrolu na tehničkom, da kažemo, uslovno rečeno, progledaju kroz prste na neki kvar, neki nedostatak. Vozilo ili tehnički ispravno ili tehnički neispravno. Mm-hmm. Ne može da bude malo ispravno ili malo neispravno. Ali evo sad jedno pitanje, zar nije bilo tako od uvek? Zar to nije bilo... Jeste. Mi smo imali jedan apsurd gde smo vozila, znači, nisu ni videla tehnički pregled pre 5-6 godina, 7, koliko je bilo više, da sada imamo jednu stvarno ozbiljnu kontrolu vozila, što nekim vozačima i odgovara. Jer čovek doveze svoje vozilo koje uđe na tehnički, izađe sa tehničkog, izlazi papir gde piše sve. Da li je ispravno, da li je neispravno. Ako je neispravno, šta tom vozilu ne radi da on može da ode do servisa i da kaže, evo, popravite mi ovo. Da. Do sada, recimo, ja kao vozač nisam znao šta mi na vozilu radi, šta ne radi. Znači, a u servis kad odete, oni se ne bave nekim sitnicama. Mm-hmm. Recimo, ne radi prozor jedan, ne rade neka vrata. To, znači, to je tolerisano i to je išlo tako. Znači, ne kažem samo kod majstora, ne vezano za tehnički pregled, nego majstor je to, znači, za njih nije bilo bitno. Da. A i za građane, znači,
Jer šta ja moja, da ne moraju i sva vrata da rade, znači da, da se otvaraju. Ali mislim da su građani malo i zatečeni tim proverama, uslovno tako rečeno, sitnica. Ranije na tehničkom niko nije provjeravao da li rade ovi podizači za sve prozore na kolima. Sigurno te brisače, ove brizgaljke, prskalice za stakla, niko nije provjeravao. Brisače možda i jeste negde, možda i nije. Sada je dakle, da prosto kažemo građanima, to je neizbežan deo tog procesa, je li tako? Tako je. Napravljen je, po mom mišljenju, jedan propust gde nisu građani obavešteni o svemu tome, i mi smo trebali time da se bavimo, ali zbog nekih, da kažem, prečih poslova, prepravki tehničkog, primjena novog pravilnika, zapošljavanje novih radnika i tako sve to, i mi smo propustili da građane obavestimo. I tako da, kažem, sad to izgleda kao da je odjednom, a u stvari uopšte nije odjednom, znači taj pravilnik već nekoliko godina je na snazi, sad je počela primjena od ove godine, tako da imali su građani vremena, a i mi smo imali vremena da se prilagodimo. Kažem, mislim da je tu napravljen neki propust oko obaveštavanja u komunikaciji. Da, moglo je malo drugačije definitivno. Zato je ovo sada dobro da mi bar to što možemo uradimo, da građane uputimo, jer postoji tu mnogo i špekulacija i lažnih vesti da recimo se normalno je da dođe do greške. Možda je neko tamo negde napravio grešku i vratio čoveka zbog nekih nebitnih stvari. Ali na tehničkom pregledu rade živi ljudi, ne rade mašine, tako da i oni greše. Tako je. Evo, među vremenu se pridružio Dragoslav Vicić iz udruženja taksista. Gospodin Viciću, dobrodošli. Hvala što ste stigli. Trebali su da mi jave, jer nisu mi javili na mene, a evo, došao sam brzo. Da, evo, tema su tehnički pregledi, to znate, već smo malo pričali, dosta se toga promenilo od 5. jula na ovamo. Pozvali smo udruženja taksista zato što imaju najviše vozila i najčešći su i korisnici, verovatno, tehničkih pregleda. Pa kakav je vaš utisak kao taksiste, kako to sad izgleda na tehničkom? Ja, od kako je stupio taj zakon, još nisam bio. 10. mi, recimo, ide registracija, mada vozim dobar auto i nadam se da će da bude sve okej. Razgovarao sam sa tehnički pregled Nova Komerc s Nebojšom. On stvarno kuka, kaže, toliko ima tih sitnica za koje vraćamo ljude da kaže, imam usta da će neko da mi izbije na kraju. Nervoza je velika. Nervoza je stvarno velika. Mi smo dobri prijatelji. Ja i on, bez obzira na tehnički pregled, imamo svi neke ovako drugarske veze. Ali kaže da je baš strašno. Mi dva puta godišnje pravimo tehnički, to svi znate. I ja lično se trudim, a i Novica, trudimo se stvarno, pošto smo u ekotaksiju, možda imamo i stvarno najbolji vozni park trenutno u gradu. To su vozila sve novije generacije i trudimo se da uvek sve stvarno bude ispravno. Međutim, po ovim drugim taksi firmama ja ne znam kako će da prođu tehnički. Da, ali mislim, generalno smo malo pričali u uvodu sa Dejanom. Ta stvar je nepromenljiva, da tako kažemo, zakonska je regulativa. Da. Sitnice te moraju da se proveravaju, moraju da se imaju. Zašto mislite da je takva reakcija ljudi? Da eto sad im je čudno da moraju da im neko proverava i te prozore, da li im rade ti podizači, brisači? Pa ja mislim iskreno ovako da neke sitnice baš ne treba toliko da se gledaju, da se ide toliko daleko. Da. Evo, bilo je skoro na televiziji sam u stvari gledao, nije kod nas u Nišu, bilo je u Beogradu. Da je čovjek kupio, mislim da je u pitanju Passat, neki kupljen, znači nov kod nas, fabrički nema prskalice za farove. Oni ga vratili. To je bio Audi, da. Audi, dobro, pogrešao sam malo. Da, to je taj primjer koji je, da kažemo, baš popularan u javnosti. I čovjek je izvadio i tamo gde ga je kupio da fabrički nema. Vratili ga jednostavno i ne može proći tek. To je rešeno, koliko sam ja vidio isto iz medija. Jeste, taj slučaj je rešen. Da, trenutno nije bilo rešeno. Da. A da evo sad ovako malo iz te procedure, jer se to sad gleda po marki i tip vozila se gleda, jer tako?
i onda se tačno zna šta to vozilo treba da tako, posjeduje. Za svako vozilo proizvođač je predvideo šta to vozilo treba da ima i ono ima svoje neke, svoju dokumentaciju koja o tom vozilu govori kako je proizvedeno, kako treba da bude, tako za sve prepravke na vozilu mora da se dobije saglasnost proizvođača vozila. Da, znači da, to da. Je opšte da. Poznato već i to smo imali da. U početku primjene sa dokumentacijom razne probleme gde jednostavno godinama se nije radilo na tom i sad odjednom je sve problem, broj mesta za sedenje, saobraćajne dozvole, znači tako da mnogo se to u ovim prethodnim godinama iščistilo, rešilo i sad imamo tu mnogo bolju situaciju da kažem. Da, mislim, neki naš utisak je bio da se naglo skočilo od nekog tehničkog pregleda koji je bio ovako laganiji, da kažemo, i ne toliko rigorozan, do ove sad nulte tolerancije, da sve mora da radi. Ali, ja kažem, zadnjih godina, moj utisak je makar, evo, možda vi kao vozač isto možda ga delimo, možda ne znam baš šta mislite o tome, da si ipak malo dizao taj kriterijum polako. Eto, da, bilo je to, moraš da imaš pojaseve za zadnja sedišta, pa ali Marija mora da bude bolja. Sad smo došli do ovih podizača. Da. Ja sad ne znam, ja sve, dobro, ajde, recimo auto koja vozi ima stvarno sva četiri podizača, ali ima dosta automobila koji ima samo na prednjim prozorima podizača. Ono što je fabrički proizvedeno, tako treba da bude, ništa da. Tako mi može, ne tražimo. Tako i može da prođe. Da. I mislim da tu treba malo da se spusti taj kriterijum. Da. A teško da možemo, mislim da mi možemo i odavde generalno, a i građani, vozači, pošto smo i svi vozači i u studiju, teško da možemo mi da utičemo na to sad. Ne znam, meni je... Bitna stvar koju moramo da, već sam ja i govorio o tome, ali moramo opet, i znači to mora stalno da se priča. Mi se bavimo primjenom zakona. Znači zakon je nama propisao tehničkim pregledima šta i kako i mi tu nemamo mnogo mesta, kažem, za neke improvizacije. S druge strane imamo policijsku upravu koja vrši nadzor nad nama, oni nam daju ovlašćenje za rad i oduzimaju ga. Znači, tako da mi smo tu, možemo da sprovodimo zakon i da postojimo, da radimo, ili onaj ko se odluči da radi mimo zakona, recimo da bi povećao broj vozila, da bi povećao prihod, ne može da traje, jer pre ili kasnije bit ćemo oduzeto ovlašćenje za rad i sada su i tu pooštreni uslovi, jer se mnogo teže otvaraju tehnički pregledi. Da, da. I onda kad neko kao vlasnik kapitala ili vlasnik firme uloži i novac, i sebe, i trud, i sve u tu firmu. I dođe neko i neće da sipa vodu za petrolsko staklo. Znači, to prosto vređa neku inteligenciju. Pa, znači, mi kao tehnički pregledi nismo ovlašćeni da vršimo popravke vozila. To služe servisi za popravku vozila. Znači, mi ne smemo na liniji da ništa popravljamo. Znači, i nama je nekad, ne nekad, uvek nam je žao kad mi vraćamo čovjeka. Znači, nama je u interesu da čovjek registruje vozilo, da bude zadovoljan, da prati i da se do godine vrati. Kako onda dođe iduće godine kod mene kad sam ga ja vratio, recimo, za zadnji brisač, to se isto mnogo pričalo o tom zadnjem brisaču, koji je sastavni deo automobila i mora da radi. Ma to mora da radi. Znači, mora da radi. To evo, koleginica je platila, moram da napomenem, znači, kaznu 80.000, dobila je, utvrđeno je sad, da ne dužim kako je utvrđeno, utvrđeno je da brisač nije radio, desio se propust, nije namjerno. Znači, jednostavno, u toj brzini, pazite, leti je na toj liniji 50 stepeni, znači, ljudi rade u strašnim uslovima, zimi je minus 10 i prođe taj brisač i ona je dobila prekršajnu prijavu, platila je 80.000 kaznu. Kako sad da njoj objasnimo da više brisač nije bitan? Jeste. Da, ne može da... A pošto smo opomenuli malo sad i taj finansijski ili biznis aspekt tehničkih pregleda, imamo taj finansijski trenutak i kod građana, kod vozača s druge strane. Kako je vaš utisak? Da li su vozači sad negde u toj ekonomskoj situaciji i u mogućnosti da baš imaju potpuno ispravan auto, da baš nema ni jednog dela koji nije ključan, na primjer, za bezbednost, ali eto, trenutno ne radi i prosto nije mogao da ga sredi? Pa evo, tehnički pregledi, ja ne znam, vi držite tehnički pregled? Da, da. Da. Drastično je poskupeo od kako je stupilo. I to je posebno, je posebna tema. Ja sam razgovarao s Nebojšom, sigurno ga znate, Nova Komet. Da, znam. Pa kaže, jeste, kaže, ranije sam uradio, lupam, 20 auta, sad mogu da uradim 10. Da. I od ta 10, kaže, ja vratim 8. Tako je. Zbog sitnica. I kaže, ne znam šta da radim. Tako je, tako. A svi su digli cene...
sad je ovo 6000, koliko da, sam da. Ja informisan. Dobro, da, da, zadnji tehnički koji sam radio bio je 4000, sad je već 6. Jeste, ja mislim da negdje ima i 7000, ima da, neko da, naplaćuje da. I 7000. Da, da. Tržište je slobodno, svako deđuje cenu. Da. Pričat ćemo o tome, da. Ali sam pitanje je bilo da li građani imaju dovoljno novca da pripreme auto u potpunosti za to. Evo, da ja održavaju 100%. Gledam kod mene u komšiluku, počeli već da ih parkiraju. Jer nema ovo ne može da prođe. Išao je čovjek na tehnički, vratili ga za neku, na zadnjem braniku, punto je u pitanju, na zadnjem braniku imao neku rupicu od, na plastiku i zbog toga ga vratili, ne znam na koji tehnički, zaboravio sam, rekao mi je, zaboravio sam, iskinuo branik, kaže neću više ni da ga registrujem. Mm-hmm. Znači ljudi odustaju sad da. I od vožnje i od vožnje. Jedan mali Peugeot isto tu komšija, kad će ovo, kaže, da prođe sad, povao novo, kaže, nema šanse. Da pa dobro, ljudi su malo, da kažem, i naprašeni celom ovom da, pričom medijskom, pa mnoga vozila koji mogu da prođu, oni misle, ma ovo nema šanse. Ja sam, recimo, dok smo pričali u pripremnom delu, pokazao jednu sliku vozila koja je stara preko 40 godina i kad se to vozilo pogleda ovako, svako bi pomislio da to nema šanse da prođe, da je to za otpad. Međutim, vozilo je potpuno tehnički ispravno, prošlo je na prvu, znači bez ikakvih mogućnosti za neke, da kažem, popravke ili štelovanja. Da, ili, da, da, da. Znači, jednostavno, vozilo je ušlo i zašlo sa tehničkog i potpuno ispravno. Da, da. Znači, ono je održavano vozilo. Znači, vozilo koje je održavano i, kažem, ima dosta i toga. Činjenica je da građani nisu u mogućnosti da sve održavaju, što se kaže, u top stanju, ali mnoge stvari, recimo, ta stakla, te prskalice famozne, ajde, kad ih već spominjemo, znači, to je više nedostatak vremena ili volje. Znači, mnogi ljudi nemaju vreme zbog nekih osnovnih poslova kojima se bave da se posvete svom autu. Znači, pa, a majstori takve stvari neće da rade jer on ne može da mu naplati, on će da izgubi 3-4 sata oko jedne prskalice, a šta onda mu naprati za prskalicu? Tako je. Znači, ali u suštini, upravljački sistem, kočioni sistem, limarija, to je prvo što mora da bude besprekorno. Na to mora da bude ispravno, to nema gleda. Kažem, znači ono kad smo počeli emisiju, ne znam u kom delu smo o tome pričali, mi imamo sad taj elaborat po kome radimo i tu imamo bukvalno checklistu, gde kod svakog vozila se sve gleda, znači idemo redom i sve provjeravamo, sve ispravnosti, neispravnosti, sve, znači upravljački deo, kočioni, znači i tu nema mogućnosti da recimo sad neki deo proglasimo bitnim, a neki manje bitnim. Jeste, za bezbednost saobraćaja normalno da je taj upravljački kočioni sistem vešanje, da je to bitno. Ali je isto sve što se nas tiče po tom zakonu po kome mi radimo, mi moramo sve da to evidentiramo. Mi smo bukvalno tu da evidentiramo nedostatke. Nije naše da odlučujemo da li jeste, da li nije. Znači, tako da i u tom delu se mnogo promenilo jer sada su građani, kažem, obavešteni o stanju svog vozila. Tako, ranije se nije znalo, da. Vi ste meni dali pre početka emisije ono što dajete i vozačima generalno tako kao uputstvo. Kaže, šta je bitno uraditi pre tehničkog, kako pripremiti auto za dolazak na tehnički pregled, je li tako? Pa kaže, ovako, od opreme, rezervni točak, sigurnosni trougao, prva pomoć u roku da bude, je li tako, da nije preko rok važenja, uže ili poluga za vuču i prsluk, to da, mora da ima u vozilu. I, u zavisnosti da li je teretno ili putničko poluga i uže. Da. I što se ispravnosti vozila tiče, prskalice brisača, podizači moraju da rade, sijalice, gume da budu istih dimenzija i proizvođača, ali po osovini, dakle može napred jedan tip, nazad drugi tip, nasloni za glavu, sigurnosni pojasevi moraju da budu tu, vozilo mora da bude čisto i neopterećeno. Eto, to je jedno uputstvo za vozače pre odlaska. Da nije gepek pun. Pre odlaska na tehnički, dakle da na ovaj način pripreme vozilo. Ali evo, pročitali ste tu rezervni točak. Ima dosta vozila koja fabrički ne posjedu rezervni točak. Evo, Toyota recimo. Dobro, imaju uređaj za... A nemaju ni onaj, kako kažu, čopavac, onaj mali, nema ni to. Imaju, recimo, Toyota dvojka ima. Jer pošto sam imao i jednu i drugu, sad vozim trojku. Ja sam nabavio, ali fabrički trojka Toyota nema i ove novije generacije nemaju rezervni točak. A šta imaju, set za lepljenje gume? Imaju onaj kompresor za pumpanje i taj set. Dobro. U suštini ja sam na jednom autu imao taj set,
to je u nekim situacijama neupotrebljivo, jer imamo takve neke deonice puteva gde je meni bila i odsečena guma. Deo gume je odsečen oštrom ivicom kolovoza i tu ne pomaže ni jedan set. Mora da se menja. Ali što se tehničkog tiče, ako tako u specifikaciji je, ne postoje rezervni točak, onda treba da prođe bez toga. Kako je vozilo izašlo iz fabrike, mi gledamo to, znači nam je dobitno. Vi ste rekli da bi možda moglo da bude malo onako, pa, da se progleda kroz prste za neke stvari, ali zar ne mislite da je to negde sad u standardima, da kažemo, Evropske unije, da se to primenjuje ovaj u Evropi, pa da se mi nekako tome prilagođavamo? Ili smo malo požurili? Kako je malo smo požurili. Ne malo, malo više. Znači, trebalo bi malo da se sačeka s tim. Pa evo sad primjer ovaj zadnji nevreme kada je bilo grad. Kod nas, dobro, meni se to nije desilo, ali evo, kod Novice na 6 auta su pukle šofer šajbe. I to su auta nove generacije. Mnogo, mnogo. To sad mora da se naruči direktno iz Japana, ova zadnja tura vozila što su mu stigle. Ja kad će to da stigne, ja nemam pojma. A i on nema pojma. Jesu ono, kasko osigurana, sve to da, stoji. Nema. Da, džabate, i sad kad dođe, primjer, ako mu ne stigne to na vreme, treba da tera na šestomesečni tehnički, sigurno ne može da prođe. Da, zato što je šofer šajbe uleđen. Linija ima i, meni nedavno Kamenčić udario dole nisko, ja sam odmah tišao i promenio šajbu. Ali ima, bila je, imala je. Ali za ova nova vozila, ja ne znam on šta će da radi, stvarno. Pa dobro, vidjet ćemo, mislim, definitivno mora da menja. Definitivno da mora. To definitivno tehnički neispravno vozilo. Da, tehnički neispravno. Tehnički neispravno. Da. I onda faktički ne može da radi tako. Isto, mnogo bitna stvar, ljudi su mislili da recimo baš, eto, to je interesantna situacija, bila je priča o tome, da ako je grad oštetio limariju vozila, u smislu onih tačkica, da je to neispravno. To ne utiče na tehničku ispravnost vozila. To je više vizualno, ružno, nekom smeta, nekom ne smeta, ali tehnički, što se tiče limarije, kada nema rupa, kad nema korozije, kad nema dubinske korozije koja izazvala rupu, znači to nije tehnički neispravno vozilo. Ali je tehnički neispravno vozilo kada je korozija ispod vozila. Tako je. Kad postoji dole korozija, iako se ona ne vidi ovako od spolja, samo iz kanala. Zato smo mi tu da je vidimo. Da, to je vaš posao, da vi nađete tu rupu. Tako je. I to smo imali, znači, prijave i prijave zbog te korozije, znači, jer recimo, ja opet napominjem, na tehničkom pregledu ne rade mašine, rade ljudi i oni se umore, pogotovo sada je tehnički pregled se radi po sat vremena, nekad sat i po, kad je neko vozio zahtevno, znači, sad je žestoki posao tamo, znači, tu se, znači, spadaju s nogu, znači, i onda, to su ljudi i oni se umore. I oni imaju trenutke slabosti. A zašto se toliko plaše? Pa plaše se jer zbog njihove greške. Zatvara se firma i svi njihovi kolege i oni ostaju bez posla. Pa to je velika odgovornost i velika tenzija. Znači oni su pod strašnom tenzijom. S jedne strane imamo zakon koga moraju da se drže, s druge strane imamo policijsku upravu koja to proverava jer je pa to njima posao. A s treće strane imamo građane koji dođu i ja razumem njih. Njega interesuje da prođe tehnički, njega interesuje samo to vozilo, a nas interesuje sva vozila. Da. I onda zbog jedne greške on gubi posao, gube posao njegove kolege, porodice ostaju bez primanja, znači vlasnik ostaje bez tehničkog pregleda, mora da ga otvara kao da ga nikad nije imao, sve od ponovo, znači opet nove takse, opet sve. Da, znači. to smo već rekli. Da. Ali evo zanimljivo u ovim izmenama je i da je sad vozačima dat rok samo od svega 3 dana, kad nešto ne valja na tehničkom, da on to sredi. Ranije je bilo, ja mislim... Ne, 3 dana je. 3 dana je bilo i ranije. I ranije, jel? Da. Dakle, je moguće za 3 dana da se nađe majstor za nešto zbiljnije? Ne, danas je to nemo. Da, sada je teško. Sad je nemo. Sada je sve puno. Da. Svi majstori su prepravljeni. Majstori su svi prebukirani. Ja imam par majstora koje lično i znam i sve. Ma to po 20 vozila stoji ispred garaža. Da, jest. Ne može. Jest. I onda građanin, vozač dolazi u situaciju da mora, ili tako, posle 3 dana, ako tako ne otkloni u određenom tom roku, da ponovo plati. Da, ali opet je to zakonodavac predvideo. Mi nemamo tu mogućnosti da mi produžimo rok ili da mi određujemo. Ipak imamo mi veliki problem zbog tih vozila koje se vraćaju, jer mi imamo određeni broj termina
tehnički pregledi su privredna društva koja su osnovana za sticanje kapitala, znači nismo mi dobrotvorne ustanove. Znači, i razumemo mi sve probleme, ali mi imamo određeni broj termina u kojima možemo da radimo. Sada, pošto ti termini, pošto se tehnički radi po sat vremena i po više, mnogo je smanjeno to vreme koje mi možemo da unovčimo i da naplatimo. E šta se onda dešava? Nama povratnici zauzimaju te termine i bukvalno neki tehnički su na ivici, verovali ili ne, na ivici ekonomske isplativosti. Jer ja ako danas imam 10 termina i od toga su mi 6 povratnika. Da. A u ovom su roku, je li tako? Da, tako je. Ne, oni ne plaćaju. I drugo, nama su troškovi skočili negde i po 10 puta za neke stvari. Recimo, mi imamo baždarenje opreme koje je pre bilo, recimo, reda 30.000, sad je preko 100.000. Znači, etaloniranje opreme, vlasnici tehničkog pregleda su uložili u novu opremu koja košta od 30.000 do 60.000 u zavisnosti koji program rade. Tako da, bez građevinskih radova. I sad, ja razumem da će građani da kažu, pa šta me briga? Ali, ako mi nemamo ekonomsku isplativost, zatvorit ćemo tehnički, zatvorit će jedan, drugi. Došli smo sad u situaciji da su u Nišu prepolovljen broj tehničkih pregleda. Zato se stvaraju gužve. Da, vidim, neki po 15-20 dana se čeka negde na tehnički pregled. I onda nije poenta da mi sad gledamo, tražimo krivca, ko je kriv, ko nije kriv, nego daj da nađemo rješenje da građani ne dođu na tehnički, recimo on zna da mu svetla rade ili mu ne rade, pa to svi, mi smo vozači, mi možemo to da vidimo, te stvari koje smo pobrojali. Onda on može, evo mi smo danas imali, ja razumem da nekad sjelica prestane da radi na putu do tehničkog i to se dešava. I to se dešava. Prilikom vršenja tehničkog se dešava. Ali neko dođe tako i računa, a dobro, neće za to. Moramo, znači sijalica je tehnička neispravnost. Da. Jel, sve ovo što ste pobrojali, to uticalo na kraju krajeva i na tu cenu koju građani moraju da plati. Zato je cena skočila, jer nama se smanjio prihod da su, kažem, neki tehnički koji rade jednu smenu, a na tehničkom morate da imate dva kontrolora u smeni. Znači, obično imamo pravnika zapošljenog zbog izdavanja registracijnih nalepnica i još neko prateće osoblje. Znači, dolazimo do ekonomske neisplativosti. Evo, vi ste pominjali da ste pričali sa drugim vlasnikom, da ga više ne reklamiramo. Jasno. Pa ne, može, ali da prati. Da plati. Da plati reklamu, pa ćemo da ga reklamiramo. Šalim se to. Ne, pa mi smo dobri drugari i pa smo tamo pričali o tome. Mi smo kolege i kažem, između nas, mi smo sad u zajedničkom problemu i građani i mi. Ovo su novine i za nas. Tako da i taj što je vratio zbog tih prskalica taj Audi, pa nije ga on vratio zato što ga mrzi, nego iz straha. On se plaši da ne bude zatvoren. Ali vidite, kad je sve to krenulo 5. jula, posle toga su se građani pobunili, vozači iznenadili, kako god da to definišemo, a onda je zakonodavac poslao neka dodatna pojašnjenja i tehničkim pregledima, je li tako? Jer je bilo i tu dosta improvizacije među ljudima koji rade tehnički pregled, pa su vraćali za nešto za šta i ne bi trebalo da vraćaju. Ne kažem u Nišu, mislim, to je situacija iz cele Srbije. To je, ako je bilo, sigurno je bilo, to je opet, kažem, iz tog straha. Znači, jer nije prijatno kad neko kad zbog svoje odgovornosti može da uništi celu firmu da zatvori. To je veoma velika odgovornost i teško je za tog radnika. I sad, mi, kažem, oni su pod velikim pritiskom. Znači, jer građani vrše pritisak na njih, očekuju da prođu tehnički, on je dovezao svoje vozilo i njemu je bitno to vozilo. A mi ne smemo da improvizujemo, mi možemo samo tako i nikako. Znači, ako zakonodavac izmeni zakon, mi ćemo normalno da to sprovedemo. Znači, nije... Da, ali pošto malo pre ste izgovorili kao pošto smo u problemu i mi i vozači, tako je, eto tako možda... Prilike da zakonodavac porazmisli da se to nešto, promeni i na korist i za vas i za vozače, mislim da to ne bude... Vozilo mora da bude tehnički ispravno, znači, jer imali smo godinama situaciju gde smo na ulicama imali sve i svašta, do toga da su ručno prepravljena vozila išla putevima, jer se nije ni odrazilo na tehnički pregled. Znači, sada je uveden red, znači, moram da priznam da je dosta uveden red u tu oblast. Nama je u neku ruku lakšan posao, jer mi nemamo više mogućnosti da odlučujemo. Znači, mislim na kontrole, recimo ja kao vlasnik tehničkog pregleda nikad se nisam uključivao u odlučivanje da li je vozilo tehnički ispravno ili ne.
To je odluka kontrolora jer oni potpisuju. Da. Oni su ti koji su odgovorni i krajnje je licemerno da ja kao vlasnik njima naređujem da neko vozilo puste ili ne, jer ja ne potpisujem, oni potpisuju, oni stavljaju svoj odgovornost. A gospodin Iciću, ovako vidi se da imate puno iskustva da vozite već dugi niz godina. Vozim, da. Kako se ranije prolazilo? Kakvi su ranije tehnički pregledi bili? Evo možda baš pre, da uzemo neku, ne znam, ovaj, pre, ne znam, dve decenije, na primjer, i nešto u skorije vreme. Ima li razlike tu? Pa znate kako? Pa ima razlike normalno. Ranije se mnogo lakše prolazilo. Aj sada ne ispadam da se hvalim, uvek sam vozio dobar auto i uvek sam volao da bude ispravan, lično zbog sebe. A normalno radim takav većina, posao, mislim. Radim takav posao gde ne daj Bože nešto se desi, što kaže gospodin, ja trebam da tako stanem je tu, iza tog problema. I ovaj đavo, ranije se mnogo lakše prolazilo. I ovi kontroli, nešto zažmure, nešto ovo, nešto ono, prolazilo se. Da. Međutim, ovo je sad možda i dobro, da, s neke strane. Pa na kraju kraja možemo da očekujemo da na ulici budemo bezbednije, da, tako i da li smo vozači, da li smo pešaci, sve jedno, mislim, vozila će sigurno da budu ispravnije. Evo trebalo sad, bi makar tako primjer, da... primjer jedan običan vozi neku stranku, ide neko ispred, dimi ovo, a kaže, ovo mu je zadnja registracija stranke, kaže. E, da, eto, eto, dobro. Rekao, jeste, ovo mu je zadnje, dok je registrovan će se vozi. Ili mi imamo, recimo, situaciju kad nekog vidimo da kažemo na koji tehnički li ovaj prošao. Pa dobro, prošao je možda ranije, ako je ranije registrovan. Ali eto, nove teme, to su ovi čuveni katalizatori i to mnogo je, i pre 5. jula kad je krenuo ovaj novi pravilnik, to je mnogo mučilo vozače. Znamo da su u Srbiji, to je bila neka praksa da se skidaju ti katalizatori, da se prodaju kao starog vožđe zbog tog nekih plemenitih elemenata koje imaju u sebi. Trenutno to nije sad tema na tehničkim pregledima, je li tako? Oni se ne proverava se njihova prisutnost, ispravnost u i tako dalje. U suštini tehnički pregledi mere gasove. Da, znači, izduvne gasove. Tako da, ukoliko auto ispunjava uslove koji su zadati, mi, on je tehnički ispravan, znači jer mi merimo gasove. Da, da. Da, ali se ne gleda prisutnost katalizatora, pa, suštini, nije ključna za prolazak. U suštini, to je jedna tema o kojoj će se tek govoriti. Tako je, znači, da. Znači, to je tema o kojoj će se tek govoriti i to nas tek čeka, znači, jer činjenica da mnoge stvari vezane za promenu i pravilnika i zakona su vezane i za zaštitu životne sredine, što nam dolazi recimo iz Europske unije, a i mi sami postajemo svesni koliko je to bitna stvar. Tako da to će tek da bude tema i o tome ćemo tek da pričamo. Jeste, i sam zakonodavac je pomerio taj deo iz pravilnika i odložio za dve godine da ljudi to nekako usaglase. Vi znate verovatno da su i vaše komšije, poznanici, mušterije, kako god, prodavali te katalizatore. Jeste, da je to... Pa meni je na prethodnom auto Mercedesa kad sam imao je taj DPF filter, se kod Mercedesa zvao, izvadio to bez da konsultuje. Bez da me konsultuje. Ja sam stvarno digao frku. Čekaj, kažem, na tu kilometražu se to vadi, on je imao negde oko 300.000. Ma čekaj me čoveče, kažem, taj Nemac nije glup što je stavio to. Možda on treba da se očisti, možda treba ovo, možda treba, ali on je tu stavljen i treba da stoji tu. Ja se žestoko posvađao sam. Ali činjenica je da nam je i vazduh zagađeniji poslednjih godina. Mislim, to je delimično ima uticaja i to, verovatno. Da, ove Toyota isto sve imaju te katalizatore. Dobro, to je jedna široka tema. Jeste, da, nećemo sada se baviti. Da, isto bitna je stvar koju treba da napomenemo vezano za tehničke preglede, a to već je i u medijima bilo, da se tehnički pregledi snimaju. Znači, i to je uz primjenu tih elaborata po kojima radimo, novog načina, kažem, vršenja uz tu checklistu koju mi koristimo da bi sebi olakšali, da neku stvar ne ispustimo, jer je mnogo stvari sad za kontrolu. Sve se snima i mi čuvamo snimke godinu dana. U svakom momentu mi smo podložni kontroli za svako vozilo. Tako da, kad s jedne strane pogledate koliko je ulaganje, koliko teško se otvara po novom tom pravilniku i zakonu, a s druge strane, kad uzmete u obzir da u svakom momentu dokaz stoji, da li je to tehnički ispravno ili neispravno,
teško se sad bilo ko odlučuje da bilo šta radi mimo zakona, jer je veliki problem posle. Znači, tek se javlja problem ako neko bude zatvoren, da posle ponovo otvore. Da. Pozvat ću gledalci da nam pišu, da nam šalju pitanja, dakle, na Facebook strani i Twitter strani Južnih vesti, znači samo hashtag JV Live. Mi ćemo pričati još jedno desetak minuta, pa ćemo onda odgovarati i na vaše pitanje ukoliko ih bude. Slobodno, dakle, pišite, naravno vezano za temu. Čuli ste da smo pričali i o tehničkim pregledima, proceduri, cenama i tako dalje. Tu smo da odgovorimo, a ako bude previše pitanja ili previše tehničkih pitanja, dobit ćemo odgovore narednih dana, definitivno. Da. Otvorili smo, dakle, više tema. Ajmo sad polako da nekako to zaključujemo. S jedne strane imamo nezadovoljne vozače, s druge strane imamo tehničke preglede koji su negde uokvireni tim pravilima i tim zakonom kojim je propisan. Može da se nađe neki kompromis na obostrano zadovoljstvo, što bi se reklo? Pa to sve zavisi što i gospodin rekao od ovih koji su doneli taj zakon. Da. To od nas ne zavisi. On kako da dobije, tako mora da radi. Tako je. Da ne bi izgubio pravo na posao. Da. A mi smo vozači koji moramo to da sprovodimo u delo. Ali nekako iz ovog našeg razgovora zaključujem da se smanjuje i broj tehničkih pregleda, a smanjuje se i broj vozila na putevima. Pa da možda to nije i bio neki skriveni cilj tog pravilnika i tog zakona. Sve je moguće. Sve je moguće. Da se malo dovede red u celu tu, da kažemo, granu jednu društvenu. Pa evo, gledano konkretno za Niš, ajde sad da ne zalazimo dalje, ali ja mislim da sigurno jedno 20-30% vozila neće može sigurno da se registruje. Da, i to sad sa ovim izmenama, kad krenu ovi katalizatori, to je posebna priča što kaže gospodin, nećemo još o tome, ali... Ono što je evidentno na terenu, da kažem, jer mi smo tu stalno u kontaktu i sa vozačima, je da stvar, da kažem, polako dolazi na svoje leže, ono što se kaže. Mi smo imali situaciju kad smo krenuli sa slikanjem, da su neki tehnički vraćali zato što nema lajsnu, zato što, znači, zbog nekih krajnje bezazrenih stvari. Pa je to onda leglo, sve se to iskristalisalo, dobili smo i neka uputstva od MUP-a, kao što i sada dobijamo, znači, pa smo već onda ušli u neku mirnu, miran period gde se znalo šta može, šta ne može. Sada primjenom, početkom ovog snimanja i toga, znači, opet smo ušli u neke nedoumice, strahove. Objasnio sam zašto, iz opravdanih razloga, ali opet kažem, znači, uz saradnju sa MUP-om, uz neka naša savjetovanja, jer mi smo između ostalog zbog toga i oformili to udruženje tehničkih pregleda, da bi mogli da razmenjujemo informacije, da se savjetujemo i da ne pravimo iste greške. Ako je neko tamo pogrešio, da upozori ostale kolege da ne dođemo u situaciju da zbog istih grešaka budemo kažnjavani ili, ne daj Bože, zatvarani. Znači, tako da mislim da to polako leže, jer od svih vozila koje vraćamo sada, otprilike možda polovina su za neke stvari tipa sijalica ne radi, staklo, takve neke stvari koje jesu tehnički, utiču na tehničku ispravnost, ali su lako otklonjive. Znači, a vaš utisak je da je ovaj nesporazum bio možda samo sad u početku, jer s jedne strane je malo bilo i do tehničkih pregleda dok su se uhodali i dok su vozači navikli. Tako. Mislite da to nije nešto što će tako, da traje? Tako. Ne, ja mislim da već vidim da ljudi koji dolaze na tehnički, dolaze pripremljeni. Znači, već svi dele ove letke, uputstva šta oni mogu sami, pa onda svest kod ljudi se menja, jer naš savjet je pre dolaska na tehnički posetite svog majstora. Neka prokontroliše kočnice da stegne ručnu. Recimo, sve je ispravno, ručno ne drži. Pa to je, znači, i neznatno ulaganje i vremenski ne uzima puno vremena da se to reši. Da. Tako da, to je moj neki savjet pre odlaska na tehnički, da se poseti majstor, da se vozilo pregleda, trap, neka sitni zazori koji utiču na kompletnu tehničku ispravnost, a nisu, znači, stabilizatori i tako, znači, to nisu skupe stvari. Jeste, a posle je problem za ta tri dana, ako se slučajno otkrije tehničko, problem je za tri dana da se stigne sve to. Da, bolje
sprečiti. Jer ne samo ta tri dana, nego posle toga, recimo, sad su većina tehničkih je po 10-15 dana unaprijed rezervisana. Znači, on ako ne uhvati ta tri dana, on posle tek za dve nedelje ima, a normalno svima su potrebni automobili, vreme godišnjih odmora, idu ljudi na odmor, bukvalno dolaze ljudi i sutra ide na odmor, a danas je došao na tehnički. Da. A vozilo ima rok od 30 dana pre isteka da se ranije registruje. Tako da, ja tako menja u stvari uvijek to radim. Menja se i svest kod ljudi, tako da ja mislim, moje lično mišljenje, da će to polako da dođe na svoje. A evo jedno pitanje, ako vozilo ne prođe tehnički, pa ima rok od 3 dana da to reši, on u ta 3 dana nešto popravi, pa ponovo dođe na tehnički, ponovo je ili to isto neispravno, ili se otkrije možda umeđu vreme nešto drugo, kakva je onda procedura? Onda više nema rok za popravku. Znači dolazi na novi tehnički pregled. Zakazuje novi termin i dolazi na novi tehnički. I opet plaća sve po proceduri. Da. S tim što i to je bilo u medijima, taj rok od 3 dana se računa samo za radne dane. Znači vikend tu ne ulazi. Ne ulazi. To je isto bitno da ljudi znaju. Da. Jer onda imamo, neko ima 5 dana. Neko se posreći da ima 5 dana da to reši, ako radi majstor vikendom. To je sad. Pa to je sad rade majstor i noću. Znači, toliko je gužva kod majstora da rade i noću. Da. Vratit ću se još malo na cenu tehničkog. Vi po zakonu nemate propisanu minimalnu ni maksimalnu cenu. Da. Možete da, neko može da naplaćuje 10.000. Slobodno tržište. Znači mi, zakonodavac će odrediti cenu. Znači, u zakonu je rečeno da će zakonodavac odrediti minimalnu i maksimalnu cenu, ali to se još nije desilo. Mm-hmm. A i nama to ne smeta i nama je dobro da zbog neke nelojalne konkurencije ili zbog takvih stvari da mi imamo neki okvir. S tim što opasno je, zakonodavac tu bi trebao da konsultuje i struku, da kažem, znači da građani mogu to da prate, a da opet mi imamo tu, da, što sam pomenuo, ekonomsku isplativost, jer ako stave neku cenu koja po njima je dovoljna, a nama nije dovoljna, znači jednostavno tehnički pregledi će se ugasiti. Mm-hmm. Znači imamo sad, već imamo mali broj tehničkih pregleda. Da, ali pretpostavljam da vi u udruženju imate neki dogovor otprilike kao i kod taksista, otprilike da neke cene budu u sličnom rangu, u sličnom nivou, da neko nema sad neku mnogo nižu, a neko mnogo višu, pa da se tako... To se uređuje svako za sebe. Znači, mi nemamo način da nekom nametnemo cenu, nego svako privredno društvo je zasebno u odlučivanju i ono, ali normalno svi prate konkurenciju, pa neće neko da naplaćuje 3.000 ako neko naplaćuje 6. Ili ako ovi naplaćuju 6, neko da stavi 10, pa niko neće da ode kod njega. Da. Ali to nije definisano. Znači. Evo, gospodin Iciću, na primjer, ako nekog zadesi da dva put mora da prosto ne stigne da otkloni taj kvar u roku od 3 dana, on mora da plati 12.000 ili 14.000, to je 100 evra i više, samo za tehnički. Samo za tehnički. A gde je taj kvar da se popravi, da se sredi vozilo? Ispada skupa vožnja danas. Mnogo skupa. Hmm? Mnogo skupa. Pa evo, gro ljudi se odlučuju dosta za taksi u zadnje vreme. Hmm. Bar zbog toga. Jednostavno ne može da održava više vozilo. Da. Kao što je nekad mogo. Plus gorivo. Plus gorivo. Da. I to će da se, što kaže gospodin, da se malo iskristališe. Jest. I neće moći svako da vozi auto. Da. Moj savjet je, znači, da se pre tehničkog auto pregleda, jer onda ulazimo u neku problematiku koja se javlja i građaninu i tehničkom pregledu. Znači, i nama nije cilj da nekog vraćamo. Da. Znači, pa treba taj čovjek, opet rekao sam, i iduće godine dođe kod nas. To su naši klijenti koji su kod nekih i po 10-15 godina unazad da registruju. Nama nije prijatno da vratimo takvog čovjeka ili bilo koga drugog, ali jednostavno mi smo tu što se kaže, ruke su nam vezane. Znači, moramo po zakonu i nikako drugačije. Evo, recimo, mi smo imali ranije, dok su, da kažem, bile, mislim, one cene normalne, gde registrujem auto, nikad nam nisu naplaćivali, ne samo meni. Šestomesečni nam nisu naplaćivali, sad plaćamo i to. Da. Jer mi na 6 mjeseci vršimo tehnički. Znači, taj drugi nije bio naplaćivan. Taj drugi nije bio naplaćivan. A sad ste ušli u ovaj novi pravilnik. Da, bom. Eto, pa i vama je sad skuplje zabavljanje vašom delatnošću. Pa kako da ve? I ona, zato... Da. Zato taksi skup sad. Da, ne, taksi je... Da, nije taksi nije skup, nego nema više popusta. Da, popust, nema popusta više, a taksi, ovo su cene još iz 2018. godine. Mm-hmm. I onda su
jedan uveo popust, drugi, treći, što pričamo. Pa naravno, to je to. I onda smo seli jednog dana i to smo rešili. Ali sve ovo možda diktira i cenu i vašu buduće da se možda menja. Pa, jer vrlo lako skuplje moguće, tehnički pregled, skuplje gorivo, održavanje auta. Da. Pa nema sad, što kaže gospodin, mora svaka sitnica da se popravi. Da. I ta prskalica za stakla, ako ne znaš sam da je popraviš, mora dođeš da platiš da ti popravi. Tako je. Tako je. Pročitat ću još jednom, dakle, još jednom šta je potrebno srediti na autu i imati u vozilu pre odlaska na tehnički pregled. Dakle, što se opreme tiče, rezervni točak, sigurnosni trougao, prva pomoć u roku, dakle da rok važenja nije istekao, uže ili poluga za vuču i prsluk. Samo jedno pitanje ovde oko užeta, to ne samo da je ispravno tako da nije pokidano, da nije, znači ništa drugo se ne provarava. Pošto je bilo nekih primjera ranije da je vraćeno izbog toga. Ma nema to. Da. Dobro. Uže za vuču, znači normalno svi mi imamo u skopu opreme, u onom paketu uže, znači tako da... Da. I to je verovatno bilo iznenađenje kod mnogih. Ja se ne sećam da je na tehničkom pregledu to proveravano. Oprema, pa ranije nije. Ja baš ja mislim nikad. Da, ranije, ranije, mnoge stvari ranije nisu rađene, ali što ne znači da je to bilo ispravno. Ali da. Eto, tako a je evo jedno pitanje, šta je sa ovima koji imaju protivpožarni aparat? U kolima već. I neki ga imaju fabrički čak. Jel on treba da bude u nekom roku? Naravno, na 6 mjeseci. Naravno, znači, ako isteko rok, bolje da ga ne stavljaju. Pa ne, postoje i tu isto firme koje se bave time. Da. Znači, proverom tih aparata, produžavanjem tih kartica, znači to je ipak... Znači, pa mi taksisti to, mi smo u obavezi da to imamo. Da. Kao i prva pomoć, mora da bude u roku. Kao što radimo tehnički na 6 mjeseci, tako i protivpožarni aparat. Dakle. Yes. Ja to sve radim tako u istom danu, da se najbolje kaže. Da mi bude vezano da... Yes. Jer zaboraviš, ne možeš sve da pamtiš. Jeste. Što se ispravnosti vozila tiče, prskalice brisača moraju da rade, podizači, svi na kolima, sijalice, gume istih dimenzije proizvođača po osovini, nasloni za glavu, sigurnosni pojasevi, vozilo mora da bude čisto i neopterećeno. Dakle, to je ono što morate da sredite pre odlaska na tehnički sada, inače, ukoliko nešto od ovoga ne radi ili nije prisutno u autu, auto neće proći tehnički. Tako stoje stvari. Da vidimo sad, mi smo u najavi emisiji imali jedno pitanje koje je stiglo na našu Facebook stranu. Kaže, možete li da pitate kada se očekuje da neki tehnički pregled u Nišu bude u mogućnosti da radi mopede i skutere do 50 kubika? Da li to postoji, pošto ti iz udruženja, znate prilike kakvi su tehnički pregledi u Nišu, imali toga negde, može li neko to da odradi? Sa skuterima, uopšte sa mopedima je jedna na terenu situacija gde, rekao sam, mnogi tehnički su zatvoreni, a određeni tehnički su se bavili više time. I onda su ti ljudi po nekoj navici išli tamo. Tako da otvaraju se novi tehnički, uskoro će da bude još linija otvorena u Nišu, tako da sada ne mogu konkretno da kažem idite tamo. Da. Jer nismo ni platili reklamu. Ne, ali uskoro svakodnevno se radi na otvaranju novih tehničkih i prilagođavanju postojećih. Recimo, ja sada ne radim te mopede, ali ću po novom pravilniku raditi. Znači, tako da većina... Ali informacija tačna da u Nišu je nemoguće, je li tako? Jeste, veliki je problem, da. Jer su ti, da kažem, tehnički koji su se većinom time bavili, ne samo time, ali su radili dosta mopeda, jednostavno nisu otvorili sada, nisu produžili licence, nisu nastavili da rade. Da, dobro. Stiglo je i nekoliko pitanja tokom razgovora. Kaže, kad ima dvoja vrata, ako ne rade podizači i zadnje brave, da li se registruju vozila? Mislim da je odgovor jasan. Ne registruju se, mora da rade svi podizači i brave, to je tako. Kakve veze ima prozor koji ne radi sa tehničkom ispravnošću vozila? E, to sad mnogi vozači pitaju. Da. Šta ima podizač, kaže, sa tehničkom ispravnošću? U suštini, u zakonu jasno piše da svi uređaji na vozilu moraju da budu ispravni, koje je fabrika ugradila i proizvela. I vozilo mora da ima svu opremu. Znači, to je ono čega se mi držimo i sad... To je I kako smo čuli, nema prostora sada i sve se snima i takav je pravilnik i ta checklista, kako kažete, da mora sve da prođe
i moraju da rade, dakle, i moja. Prozori, i podizači, i brisači. Evo jedna interesantna situacija, na mom autu ne radi prozor, znači ja imam, sutra idem kod majstora da ga da popravim, znači da. Na svom automobilu, jer u utorak imam zakazan tehnički pregled. Da. A toliko zakazivanja isto, mislim da je to i za vas taksiste isto bitno, pa, mnogo bit. Sad je gužva, dakle ne. Samo na zakazivanje ide, ali tako, nema ono idem na tehnički pa ide sad. Da, nema. Svi tehnički rade na zakazivanje. Dakle, mora da se zove, da se zakaže termin, zato treba da se razmišlja unapred kad je tako registracija. Tako je, jer imamo 30 dana pre isteka registracije, dovoljno je vremena da se auto registruje, da čovjek može da koristi svoje vozilo, da mu auto ne stoji, jer ovako je u problemu, može čak i više nedelja da ostane bez automobila ako na vreme ne reaguje. Eto, normalno, i to je neki apel ljudima da na vreme zakažu svoj termin i da na termin dođu spremni. Znači, to je ono, posetite majstora, posetite, pregledajte sami ono što možete i opet to nije 100% znak da će proći, jer on možda ručno ne hvata dovoljno, možda kočnice nisu ispravne, ali 90% može da se pregleda. Jasno. Kaže, jel vraćaju za klimu? Jednog mog prijatelja su vratili jer mu curi klima. Sad tu klimu, jel i postoji klima uopšte u pravilniku, eto samo to pa, da... Klima je dodatna oprema, znači da. U suštini to ne bi trebalo, da. Ne bi trebalo zbog toga da se vraćaju. Da. Dobro, ako se toliko brinu za građane, što tehnički nije 2000 dinara, sada se ljudi... I to, pa jasno, dobro, to sam odgovorio, znači... Da. Normalno onaj što plaća uvek mu je mnogo, onaj što naplaćuje uvek mu je malo, ali nije baš tako, znači jer kažem imamo mi strašne namete koji su se javili u zadnjih par godina gde recimo i to stručno osoblje je stvarno sada stručno, oni se osposobljavaju, mnogi tehnički su zaposlili i nove ljude sa znanjem mnogo većim jer je kažem potrebno. Imali smo situaciju, ja sam imao situaciju da je moj jedan mehaničar dao otkaz, sve mu je odgovaralo, ali čovjek neće da uči, neće da čita. On kaže, ja da sam hteo da čitam, ne bi bio mehaničar. I dao je otkaz, kaže, idem ja da vrtim moje šrafove, nije ovo za mene. Ali dobro, ima tamo čitanje onih dijagrama, onih rezultata. Tako je, znači nije uopšte naivan posao, znači posao je zahtevan. A radno mesto je tehničara, je li tako? Tako je. Nije inženjersko, nego je tehničar. Pa može više, ne može manje. Da. Dobro. Imamo još jedno pitanje, kako razlikuju površinsku rđu od truleži? Kako je to po pravilniku? U suštini u pravilniku je dato da korozija koja je i izazvala dubinsku, odnosno rupu, mi nemamo prava da bušimo, da sečemo i mi samo vizualno utvrđujemo. Tako da to je od slučaja do slučaja različito. Možda je negde neko oštećen. Da je neko video da je trulež, a da nije. Znači ja to ne mogu sad da tvrdim ni da jeste ni da nije. Ali generalno vidi se. Vidi se. A i to smo isto čitali po medijima, a evo pitaju i naši gledalci šta je sa ksenon i LED sijalicama. Da li su oni drugačije? Vi imate na Toyotama, mislim, LED. Ja recimo imam LED. Da. Sve što je fabrički urađeno, što je proizvođač predvideo, je dozvoljeno. Svaka prepravka, svaka lična neka intervencija nije dozvoljena. Znači, tako da, otprilike po modelu vozila, ne otprilike, nego po modelu vozila, po tipu, sve se zna koji auto šta nosi. Znači, da, dosta se prepravio ksenon. Stavljaju ljudi, da. U LED sjelice može da stane u fari obična sjelica, može i LED, bez prepravke. Da, ima to razlog zašto. Recimo, ja sam imao kad sam kupio jedno vozilo, to su neka lična iskustva, ali eto, ajde, bitno je da čuju građani, jer stvarno neko kaže što je bitno, da li je ta sjelica ili ova. U tom vozilu koje sam ja kupio, bila je ugrađena kineska LED sjelica. Ja sam ga tako kupio. Osjećao se neki onaj miris gareži sve vreme, ja sam otišao kod majstora, kad je on rasturio far, on mi je pokazao da ta sijelica je mogla da zapali ceo auto, zato što njen taj deo koji ulazi u režište sijelice je tanji, pošto je kineska, od originalne te sijelice.
tako da se tu javlja varničenje i zato se osjeća taj miris. Tako da banalna stvar, yes. Ali eto, može da se izgubi ceo auto, a možda i ne daj Bože život. Da, ali da, definitivno ono što je propisano je, u specifikaciji je. Vozila tako je, tako je. Prolazi. Pa ako naravno, su pokseno, ksenoni, ja, da, da, led. Da. Dakle, tu ljudi ne treba da brinu. A što se tiče, rekli ste, dodatno ljudi prepravljaju. Da. Pa i do sada je bilo, ako imaš gepek, ti ga skineš, jer on nije fabrički deo vozila, onaj gepek gore. Da, gepek nije problem, da. Ja sam imao situaciju... Kuka, da. Isto. To, ima, za da. Kuku treba da ima atest. Da. Tako je, to je već sve, poznato. Da kažem, poznato. Poznato. Znači, što se tiče, eto, te kuke su nam bile problem na početku, ono kad je slikano, to se posle iskristalisalo. Ali ja sam imao situaciju da se pojavio momak sa automobilom na tehnički koji nema uopšte kvaki. Mm-hmm. On na daljinski otvara vrata. Znači, uopšte nema. Znači, sad on ako se guši unutra ili gori, niko ne može da otvori vrata. Ha. I on je došao na tehnički, to je još dok nije bilo ni slikanja. Mi ja sam mu rekao, vidi, igrom slučaja bio sam tu, moji kontrolori su ga vratili, jer ono, prvo ceo auto je prepravljan. Mm-hmm. Znači, ništa nije od toga automobila. Znači, to su oni automobili što ih, da kažem, tuning, styling i to što rade. Znači, auto je stvarno lep kad se pogleda, ali on totalno nebezbedan. Jeste. Tako da, takve stvari su ozbiljne stvari. Znači, nije, opet, u saobraćaju smo i taj može da izazove neki udes, ne mogu... Ne može da mu pomogneš. Da, ne može da mu pomogneš. Ali ti ljudi koji rade, mislim, ima mnogo ljudi, ili 1% ljudi prepravlja vozila, baš tako, tuniraju ih i sveđaju. Toga više nema. Moraju da budu u tom nekom standardu specifikaciji da bi prošli. Neće moći. Evo dok razgovaramo, pitanja stižu, očigledno smo podstakli ljude. Pa dobro, tema je aktuelna. Šta je sa svetlima za maglu i ona su dodatna oprema, kao i klima? Kažu naši gledalci. Svetla za maglu, pa negde i nisu, negde su... Tako je, zavisi od tipa auto. Zavisi, recimo, primjer na auto koje ja vozim su fabrički. Tako je, zavisi od tipa automobila. Ako su dodatna, da, ako je sam ugradio, to je nešto plus. Da. Jeste. Jel postoji neko ograničenje za starost guma? Pitaju. Da su u nekom roku oni imaju onaj dot broj. Da, u suštini gume, bitno je šara, znači dubina šare i ono što smo već rekli. Znači, ne smije da bude ispod 4 mm. Meri se šara. Naravno. Meri se šara, dakle ne mogu da budu izlizane i tako. Ne, to nikad nije bilo. Da. To nikad nije moglo. Nikad nije moglo. Dobro, da naglasimo samo da... Jesu. To znači, ispod 4 mm ne sme da bude, to da i ja dolaze, da ne dolaze, ali godište u suštini nije presudno ako je guma, guma ispunjava te neke bezbednosti. U redu, mislim da je to. Ako bude neki dodatni pitanja, prosledit ćemo. Stojimo, tu smo, znači, u suštini cilj i ovog okupljanja je da približimo malo građanima i naše probleme i da mi njih shvatimo. Bila je naša ideja, to ljude koji voze svakog dana i imaju potrebu da registruju i tako dalje i vi koji se bavite registracijom i kontrolom vozila, da i građane naravno uključimo, informišemo o svemu, o tom pravilniku, jer zaista je bila... Ma i treba da vozilo bude ispravno na putu, to je jasno. Ne može svašta da se vozi. Još jednom ćemo pročitati ovo, dakle, da ljudi znaju po treći put, dakle, pre dolaska na tehnički, dakle, rezervni točak, sigurnosni trugao, prva pomoć u roku, uže ili poluga za vuču i prsluk, to mora da bude u autu, i što se ispravnosti tiče, dakle, prskalice, podizači, sijalice, to mora da radi. Gume istih dimenzija mogu da budu, dakle, i proizvođača po osovini, ne moraju sve četiri iste, dakle, prednje i zadnje mogu da se razlikuju, uvek, ali na osovini moraju da budu iste. Naslon iza glavu, koliko treba da budu, toliko i da budu. Koliko sedište. Sigurnosni pojasevi da rade i vozilo mora da bude čisto i neopterećeno. To je ono pre dolaska na tehnički i da se zbog ovih stvari ne bi desilo da slučajno ne prođete. A ostalo što se tiče kočijenog sistema, što se tiče upravljačkog sistema. Kod majstora pre tehničkog. Da, evo, čuli smo i ljudi iz tehničkog kaže do majstora pre tehničkog. Hvala vam na gostovanju, nadam se da smo malo otvorili. Hvala na pozivu. I pojasnili malo o ovu problematiku. Dakle, razgovarao sam sa Dejanom Nikolićem iz Udruženja tehničkih pregleda i Dragoslav Icić iz Udruženja taksista. Hvala vam. Hvala i vama na gledanju, na učestvovanju, u razgovoru, na pitanjima. Vidimo se nekom drugom prilikom. Prijetno.